Još jedna kunjica na šoru Lađarku je okupila veliki broj posetilaca i učesnika. Cilj manifestacije jeste pre svega druženje i razmena iskustava i negovanje tradicije. Udruženju žena Đurđevak u goste došle su žene iz različitih delova naše zemlje pa i susedstva. Mi smo ovde sa našim štandom, naše ženice su se potrudile, tako da uživamo lepo, prijatno subotnje popodne. Vidim da su čalmanke danas izgleda i najveseli imati muziku. Pa nekako nas muzika uvek prati, gde mi tu i oni, u svakom slučaju mi jesmo vesele, mlade, zadovoljne, lepo vreme, sunce sija, šta nam drugo treba. Kujnica pored ručnih radova vrtoglava se šarenila i od lepih i ukusnih jela, domaćih kolača, testa i svega onoga što vredne žene umeju spremiti u ovim krajevima. Oni kažu da u Sremu nikako nije lako, a boga mi niti zdravo biti mnogo mršav. Ne kaže se kod naših starih bez razloga, lepa pa debela Sremica. E, otud i na više od 30 stepeni topljeni su i čvarci. Smo danas zaduženi za čvarke, za topljenje čvaraka pravi sremski, onih čvaraka lepih, naših domaćih, što kaže ono da... Je vam toplo, malo vam smeta? Pa malo jeste toplo, ali ja sam naučio, inače sam ja pekar. Domaćini kažu da je sve baš proteklo kako su zamislili. Je da se družimo, da pokažemo naše radove, šta radimo, mislim, pretežno tu ima ručnih radova, kolača žene, među kolača, tako da je cilj da pokažu šta radimo i da se družimo u kraj krajeva. Da. Ali kuva se i ručak, a koliko čuje? Pa kuva se i ručak, na 40 stepeni čvarci moraju biti, bit će dve oranije čvaraka i oranija paprikaša. Ovo je postala sada već tradicionalna manifestacija u Lađarku, te će se nastojati da se održava u kontinuitetu i naredno.